Karikaturista Predrag Koraksić Koraks predstavio je zrenjaninskoj publici novogodišnji kalendar za 2020. godinu pod nazivom Nova era u organizaciji Lista danas i Novog optimizma. Pored autora govorili su i Vladimir Jokić, kolumnista Lista danas, Miodrag Majić, sudija, Jelena Bogavac, pozorišna rediteljka i Biljana Stojković, profesor, a moderator je bio Nedim Sejdinović, novinar. S obzirom na to da su kao inspiracija za karikature poslužili lik i delo predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, pitali smo autora šta očekuje od nove ere, koliko su afere uzdrmale društvo, kao i šta očekuje u 2020. godini. Ja očekujem da se vlast uzdrma, a što se tiče društva, tu su vrlo problematična situacija, zaista, mislim, ne znam kako se ova opozicija ponaša, tu sam jako skeptičan, ne znam, oni su u nekom raskolu, nikako ne mogu da se slože, mislim, ima raznih tu opcija, ima nekih potpuno nenormalnih koalicija, tako da, kako će se to raspletiti, ne znam, ali vlast će sama sebe, koliko ja vidim, ona sama sebe kruni i uništava. To je, mislim, neko moje očekivanje u idućoj godini da će se ova stvar, naročito ova stvar sa oružjem, da je ona krucijalno pitanje, mislim i da oko toga se sve vrti i da se to neće jednostavno završiti i mislim da je tu šansa da se neke stvari, kako da kažem, promene i da se ova vlast na kraju, mislim, smeni. Koraks je ovom prilikom komentarisao i aktuelne teme, želju predsjednika Vučića da Srbija uđe u Evropsku uniju i situaciju sa Kosovom. Pa ja mislim da će Evropa shvatiti o tome da je ovo čitava situacija koju on predstavlja, da je to jedna laž. Kao što nas laže, on laže i Evropu. Mislim, ova priča o tome da on želi da ide u Evropu, to je potpuno, mislim, sa mog nekog gledišta da je to jedna velika laž. I da od toga nema ništa, mislim, što tiče Evrope. A šta će da bude sa Kosovom, to je isto veliko pitanje. Mislim, to ne znam kako će se završiti. Vrlo je značajno što se promenila vlast na Kosovu. I sad tu postoji neka nada da će se to na neki način, da će doći neki novi ljudi koji će potpuno drugačije da se odnose i da sa ovim Vučićem razgovaraju. To je na neki način, ali kako, da li će on leći na rudu, da li će on pod pritiskom Zapada nešto uraditi, ja u to nisam ubeđen. Ja mislim da je to glavni akter Putin, a ne Evropa. Eto, to je moje mišljenje. Osnivač Novog optimizma Branislav Grubački Guta izrazio je zadovoljstvo što je i Zrenjanin jedan od gradova u kojem se održava promocija kalendara, s obzirom na to da je Novi optimizam osnovan upravo u ovom gradu. Iako nije bilo zvanične proslave povodom 15 godina postojanja, Branislav Grubački je rekao da je promocija i gostovanje Predraga Koraksića Koraksa na neki način deo obeležavanja godišnjice. Sreća se da je Zrenjanin drugi grad u kojem smo promovisali novi kalendar Predraga Koraksića Koraksa pod nazivom Nova era. Mi smo prošlog vikenda, prošlog petka u Beogradu imali veliku promociju gde je bio veliki broj njegovih prijatelja poštovalaca i sada smo krenuli neku malu turneju po gradovima Srbije. Zrenjanin se ispostavilo da je drugi posle Beograda kao rodno mesto Novog optimizma, a i zbog razloga što ove godine nismo obeležili ništa što ima veze sa godišnjicom osnivanja Novog optimizma, a to je 15 godina već, tako da je ovo bilo otprilike jedna slavljeničko na neki način veče. Mnogo prijatelja, mnogo mojih poznanika iz neke moje prošlosti, sadašnjosti, živim u Beogradu, ali Zrenjanin je moje rodno mesto, cela Srbija je sada mesto delovanja Novog optimizma, ne samo Novi Sad kao što je ranije bio ili Zrenjanin, ali prosto mora se reći da sam ja odavde, da sam ovde rođen i da je ovde rođen Novi optimizam. Nakon Zrenjanina promocija novogodišnjih kalendara održat će se i u Šapcu, Novom Sadu, Kragujevcu, Pančevu i u Požegi.